kovosu kebom. Da me puštaju na radio utorkom i petkom, bolje ću da potpišem ugovor sa kebom. Da me puštaju na radio utorkom i petkom. Rekao sam ti ljubavi, bet kopija mi dosta. Rekao sam ti da ću da se userem od posla. Evo sad sa kebom prolazim plan i program. Kako ću da dođem do još više novca? Puštat će me na radiju utorkom i petkom. Posle nije važno, posle je svejedno. Biće meni puna para, oba džepa, zato što je turnej organizovao Kepa. Morat ću da potpišem ugovor sa Kepom, sa Kepom. Da me puštaju na radiju utorkom i petkom. Morat ću da potpišem ugovor sa Kepom. Ljubavi moja iz Betkopija izaći ću, jer više nemam ni za struju ni za kiriju. Sredit će mi Kepa da pevam u Marčelu, samo da potpišem ugovor o delu. Da se odreknem dobrog dela od svake gaže, zato će na radiju uvek da me traže. Biću na listi Jelen top 10, ali prvo moram na razgovor kod Kepe. Morat ću da potpišem ugovor sa Kepom, sa Kepom. Da me puštaju na radiju utorkom i petkom. Morat ću da potpišem ugovor sa Kepom, sa Kepom. Da me puštaju na radiju utorkom i petkom. Devojka mi preti, raskidom veze, kaže izađi iz Betkopija, idi kod Kepe. Jer više ne kupujem poklone lepe i više nije sreća kad se vrati sa tezge. Rekao sam Vikvaru, rekao sam Ajsu, ove godine na Exitu nam je zadnji nastup. Od tada samo šljakam i ušao sam u repa. Tako je to tebra kada menadžer je Kepa. Morat ću da potpišem ugovor sa Kepom.